Bit će to jedan recept sa makom. Bilo je nešto slično sa makom, ali ne ovako. E sad, za ovaj recept bit će vam potrebno oko 3 jaja. Zatim, bit će vam potrebno... ovo je, sad ću da vidim, 180, ja mislim. Jeste, znači 360. Oko 350 ml jogurta. Napominjem da ćemo možda nešto malo ispraviti u toku rada. Ja tačno znam kako testo ćemo da bude. Ja sad to planiram tako, ali vidjet ćemo. Znači, rekli smo, 3 jaja, 2 jogurta, svaki je 180 ml. Zatim šećera oko 150 grama, 100 grama maka, a zatim oko 100 grama suvoga grožđa, zatim džema, vašeg džema kakvog imate, 200 do 250 grama brašna, jedan prašak za pecivo, cimer i 100 ml ulja. E, možda nećemo sve to. E, idemo sad to za čas, znači umutiti jaja, ovo dodati pa ćemo vidjeti gustinu, ako treba još ćemo malo dodati tu brašne. E, kecinjice oko struka, družite se i danas sa vašom bakom i dekom i naučite još jedan lep recept. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Bilancu smo umutili i dodat ćemo prašak za pecivo zajedno sa brašnom. Znači, ubacit ćemo u sito i to ćemo prosijati. Dodajemo mak, dodajemo suvo grožđe, dodajemo malo cimeta, dodajemo ulje, dodajemo jogurta. I na kraju dodajemo žumanca. E, sad ćemo sve to fino izjednačiti i vidjeti kakva će nam gustina biti, da će nam tu trebati još malo brašna. Možda za još jedno 50 grama. Ali... Ali... Ja sam odredila tu meru, mislim da bi to trebalo da bude tu. Znači, ne treba nam ništa, 200 grama brašna je dovoljno, plus 100 grama ide mak. E, znači, dodali smo i suvo grožđe. Idemo sad spremiti pleh, možemo podmazati, možete staviti hartiju, već šta želite.
Evo, naš kolač se ispekao posle 40 minuta na 200 stepeni. E, odozgo možete staviti prav šećer sa zamirisanom vanilom ili jednostavno istopiti 100 g čokolade sa kockicom margarina, maslaca, već šta želite. Duše bakine drage, evo još jednog kolačića iz bakine radionice, recepata fantastičnog, nešto malo drugačije. Pa probajte i ovu vrstu kako se pravi kolač, možda vam se dopadne. Ja ne bih, mogu samo da ga gledam, ne bih probala, danas je sreda, znači sredom i petkom je Idejka postimo. Tako da, ovo ću sad pokriti i ostaviti za sutra. E, to je predlog da se napravi jedan lep slatkiš, jedan lep kolač. Taj kolač je davno poznat na razne načine, pa evo ga malo na drugačiji način. Čekam vas sutra ujutru, prijavite se, pišite vašoj baki i družite se među sobom, zaista ima vas iz čitavog svijeta i to mi je drago kad vidim kako se lijepo pozdravljate i kako se lijepo družite. To je znak da je ovaj kanal skupio sve vas iz čitavog svijeta i kontinenta na Bakinom kanalu. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvezda i do našega dragoga Boga. Neka nam Bog da zdravlja i pokaže pravi put. Nadam se da ćete svi da sledite. E, to je to za danas. Za danas se rastajemo. Čujemo se opet sutra sa nekim novim receptom. Svako jutro, kao turska serija. Da, šalim se malo, normalno. Znači, kako god ga okrenete, on je dobar. Eto, nadam se da ste zadovoljni. Čekam vas ujutro. Smoka za sve vas. Duše bakine.